Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, u ime poslaničke grupe Jedinstvene Srbije moram odmah na početku da izrazim veliko žaljenje što danas, kada obeležavamo 20 godina od stradanja i pogroma Srba na Kosovu i Metohiji, danas kada svi zajedno treba da pokažemo pijetet prema žrtvama Srba na Kosovu i Metohiji, kada trebamo da pokažemo minimum empatije prema iseljenim i izbeglim i raseljenim licima sa Kosova i Metohije, mi danas ovde gledamo cirkus. Ono što je interesantno, obično cirkuska predstava traje sat, 2 sata, ali cirkus koji opozicija pravi ovde u Skupštini, i ne samo u Skupštini, tom cirkusu nema kraja. Danas je, nažalost, falio još samo suzavac, pa da vidimo kompletnu matricu onoga sa kim su pojedini ovde potpisali deklaraciju i zahtev da Kosovo postane članica Evropske unije. No, da se vratimo na temu. Jedinstvena Srbija će podržati izbor Ane Brnabić za predsednicu Narodne skupštine Republike Srbije, kao i kandidate za potpredsednike i članove skupštinskih odbora. Razloga je mnogo, a ja ću u narednoj diskusiji da se fokusiram na 3 koja mislim da su najvažnija. Naime, svesni smo da je Srbija danas izložena bezočnim pritiscima, kako spolja, tako i iznutra, a očigledna je, i evo vidimo danas i dokazana, i sprega spoljašnjeg i unutrašnjeg faktora. Taj pritisak je posledica naše suverenističke politike, politike očuvanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta, što uključuje i našu južnu pokrajinu Kosovo i Metohija, politike koja nije ni prozapadna, ni proruska, već politika koja se isključivo rukovodi interesima države Srbije i građana Srbije, politika koja ide putem evropskih integracija, ali vodi računa da na tom putu ne izgubi srce i dušu, razum i glavu i pamet, već politika koja se trudi da očuva osnovne i elementarne i najvažnije kulturne, nacionalne i druge identitete, politika koja teži da očuva ekonomski prosperitet i progres i politika koja teži da očuvamo stara prijateljstva i gradimo nova. Naravno, takva politika ne odgovara mnogima spolja. Danas u svetu je situacija takva da ako nisi sa njima, onda si protiv njih. I onda su našli unutra u Srbiji svoje poltrone koji vode politiku haosa, stvaranja haosa i političke nestabilnosti, zauzvrat se nadajući da će im ovi spolja dati priliku i dovesti ih na vlast, ali po mogućstvu bez izbora. Kao što pre neki dan Dragan Marković Palma reče, nisu njima problem izborni uslovi koje traže da se menjaju, njima je problem narod koji ih neće, ali na njihovu veliku žalost narod ne mogu da menjaju. Da bi odoleli svim tim pritiscima, kako spolja, tako i unutra, da bi sačuvali naš teritorijalni integritet i suverenitet, da bi nastavili sa daljim ekonomskim progresom, sa povećanjem životnog standarda građana Srbije, danas nam je više nego ikada potrebno: pod 1 – jedinstvo države i naroda, pod 2 – politička i ekonomska stabilnost i pod 3 – odgovorna politika na svim nivoima vlasti. Upravo su to 3 glavna razloga koja sam pomenuo na početku izlaganja i o kojima ću govoriti u nastavku. Danas je više nego ikada potrebno uspostaviti najširi mogući državni i nacionalni konsenzus. Jedinstvena Srbija će dati svoj puni doprinos stvaranju tog jedinstva naroda. Pritom ne podrazumevamo pod jedinstvom naroda jedinstvo svih političkih partija, jer evo vidimo i danas, a i videli smo u prethodnom periodu da je to nemoguća misija, da prosto pojedine stranke opozicije ne mogu da izađu i ne žele da izađu iz svojih stranačkih šinjela, a i sve da i žele ne mogu jer im ne daju njihovi strani mentori poput Rota, Šidera, Šeneha, Viole fon Kramon i drugih. Potpuno odsustvo želje za bilo kakvim dijalogom opozicija je pokazala i time što je odbila da ide na konsultacije kod legalno izabranog predsednika države
kome Ustav nalaže da obavi takve stranačke konsultacije pre konstituisanja Narodne skupštine Republike Srbije i konstituisanja Vlade Republike Srbije. Nisu došli ni na dogovore koje smo vršili ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije i tu su pokazali potpuno odsustvo volje za bilo kakvim dogovorom i saglasjem. Jedino što oni žele jeste da dođu na vlast, naravno po mogućstvu bez izbora, kao što rekoh, i gde ćete bolji dokaz nego evo traže i 2 ministarska mesta, i to ni manje ni više nego mesto ministra policije i ministra za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Za to, dame i gospodo, morali bi da pobedite prvo na izborima, pa onda da tražite bilo šta. Pod jedinstvom države i naroda podrazumevamo mobilisanje svih onih političkih struktura, svih onih političkih snaga, bilo da su to političke partije, bilo da su to udruženja građana, nevladin sektor ili ugledni pojedinci, znači mobilisanje svih onih koji mogu da okupe građane Srbije oko državotvorne politike i u odsutnoj političkoj borbi u ova teška vremena. Ta politička borba Srbije nije ništa drugo nego borba za istinu i pravdu, a znamo da u zla vremena istina i pravda prve stradaju. Danas je u svetu prevladalo pravo sile nad silom prava i istina je kod onoga kod koga je i moć i mač i onoga koji smatra i drži se devize da istoriju pišu pobednici. Srbija je mnogo puta bila pobednik u ratu, a gubitnik u miru. Vreme je za mudru politiku u kojoj će Srbija konačno jednom izbeći da bude strana u ratu i da vodi računa isključivo o sopstvenim državnim i nacionalnim interesima, a ne da vodi tuđe bitke. To je težak put, to je najteži mogući put, to je pozicija između čekića i nakovnja i da bi istrajali na tom putu moguće je jedino ako budemo jedinstveni, odnosno ako ostvarimo to jedinstvo države i naroda. Jedinstvena Srbija će dati svoj doprinos i Jedinstvena Srbija će ući u taj pokret za državu i narod i to je na kraju krajeva naš i krajnji politički cilj, jer je naziv naše stranke Jedinstvena Srbija i to je u potpunom saglasju sa idejom stvaranja tog pokreta. Mi iz Jedinstvene Srbije smatramo da funkcije u izvršnoj vlasti ne mogu i neće biti merilo doprinosa tom državnom jedinstvu. Uostalom, i Dragan Marković Palma je više puta rekao ne mora neko da bude ministar da bi nešto radio za Srbiju i u tom smislu ćemo nastaviti i dalje. Evo, i danas je Dragan Marković Palma sa delegacijom od 300 ljudi u Beču i sutra će imati sastanak sa Gudrun Kugler u parlamentu Austrije. Gudrun Kugler je predsednica parlamentarne grupe prijateljstva Austrija-Srbija. Dragan Marković Palma je u prethodnom sazivu bio predsednik parlamentarne grupe prijateljstva Srbija-Austrija i naravno da će tamo zastupati državotvornu politiku, politiku koju smo zacrtali ovde u parlamentu, politiku koju je zacrtala Vlada Republike Srbije i politiku koju je zacrtao predsednik Republike Srbije. I da budem potpuno jasan, i tu se najviše obraćam budućoj predsednici i potpredsednicima i predsednicima skupštinskih odbora, ta praksa da se u inostranstvu predstavlja parlament na državotvoran i odgovoran način mora da se nastavi u ovom 14. sazivu i da ne radimo greške koje smo radili ranije, odnosno da se ne desi da predsednik Odbora za spoljne poslove u prethodnom sazivu trči od Strazbura preko Brisela, Bona do Vašingtona i sve najgore priča o Srbiji. Da se ne desi da predsednica, pazite, predsednica Odbora za stabilizaciju i pridruživanje traži da Evropski parlament i Evropska unija uvedu neku vrstu sankcija Srbiji. Pa to nije udar na Aleksandra Vučića, to nije udar na nas iz vlasti, to je udar na decu, na đake, na studente, na radnike, na penzionere, na sve građane Srbije, na čitavo društvo. I onda se čude što ih narod neće na izborima. Pa naravno da neće, jer ne tolerišu takvo ponašanje. Ono što je takođe bitno jeste da kada pravimo skupštinske odbore u narednom sazivu, koji će nas predstavljati na raznim međunarodnim događajima, da sastav tih delegacija bude primeren, da se ne desi da bude 5 ili 4 od 12 članova delegacije iz
vlasti iz stranaka koje vode državotvornu politiku, a 7 ili 8 članova iz opozicije. I onda mi više vremena potrošimo ubeđujući naše domaćine i strance da nije istina ono što govore članovi naše delegacije, umesto da usmerimo svu snagu, energiju i znanje da predstavimo državu Srbiju kako treba i da jednostavno napravimo neki dobar posao za Republiku Srbiju. Naravno, to je, rekoh, najviše na vama, na predsednici Narodne skupštine Republike Srbije, potpredsednicima i predsednicima skupštinskih odbora. Drugi razlog za ovakav naš stav jeste svakako da je Srbiji danas neophodna ekonomska i politička pre svega, a iz nje će proizaći i ekonomska stabilnost. Naime, današnji svet je svet nestabilnosti, političkih, ekonomskih, ratnih kriza, pandemija. Ta situacija se neizbežno preliva i na našu zemlju. Pored te uvezene nestabilnosti, nažalost, mi imamo i opoziciju i pojedine tajkunske medije koji koriste ama baš svaku priliku da izmisle aferu, da stvore neku kriznu situaciju i koriste i najveće tragedije u našem društvu kako bi stekli određeni politički poen. Naime, Srbija, odgovorno tvrdim, nikada nije imala goru opoziciju u istoriji. Jednostavno, to su ljudi koji su zloupotrebili tragične događaje u Ribnikaru, u Orašju, Duboni i čak su uradili sledeće. Svojoj koaliciji su dali naziv Srbija protiv nasilja i ukrali to ime ljudima koji su tada, u to vreme, iskreno bili zabrinuti zbog nasilja koje se desilo u Srbiji maja meseca prošle godine. Vidite, tu Srbiju protiv nasilja nije sada tu, vodi čovek koji je izvršio nasilje u porodici, vodi čovek koji je pretio policiji, vodi čovek koji je dokazano nasilnog karaktera, a to je i pokazao na prethodnoj sednici kada je psovao narodne poslanike ovde u ovoj sali Narodne skupštine. Ono što je bitno jeste da, recimo, evo šta se dešava ovih dana i vi ste o tome pričali, znači Jovo Bakić, ja ga ne mogu nazvati profesorom jer profesor ne znači samo znati jednu naučnu oblast, već imati i određene moralne kvalitete, je javno pozivao, a on podržava Srbiju protiv nasilja, takav čovek je pozivao da se ljudi jure na ulicama, taj čovek je pretio da će ljudi plivati po Savi i Dunavu. I ovih dana se to, evo, i dešava. Na ulici se napadaju aktivisti stranaka koji nemaju isto mišljenje i stavove kao oni, pa evo šta su izmislili. Gledajte kakav idiom, kakva hipokrizija. Pazite, izmislili su termin građansko hapšenje. Pa znate šta? Pa šta vi zamišljate, da je Srbija divlji zapad, pa da samo još počnete da vešate na ulicama? Znate šta? To je slika i prilika boraca protiv nasilja. I da vam kažem nešto, sve za šta se predstavljaju su u stvari suprotno od toga. Predstavljaju se kao, odnosno nasilnici su, a glume borce protiv nasilja, autokrate su, a glume demokrate, anarhisti su, a glume legaliste. Znači, na svu sreću, loši su glumci i narod to vidi, zato ih i ne podržava. Ono što je bitno jeste, a posebno su mi, zaista moram i to da kažem, posebno su mi u poslednje vreme odbojni oni kojima su puna usta Kosova i Metohije, a koji idu u koaliciju sa onima koji imaju stav da je status Kosova i Metohije završena priča, idu u koaliciju sa onima koji potpisuju ove deklaracije da Kosovo uđe u Evropsku uniju, oni koji su ovde u ovoj Narodnoj skupštini dostavljali deklaraciju o genocidu u Srebrenici, želeći time da stave omču oko vrata čitavoj naciji, narodu i generacijama u budućnosti. Kada oni kažu, a dešava se da kažu izdali ste Kosovo, kada počnu da se deru i viču izdali ste Kosovo, odmah mi na pamet padne ona narodna držte lopova. Tako da,
Ono što Jedinstvena Srbija je bila u opoziciji i tada kada smo išli preko granice naše zemlje, sve najbolje smo pričali o vlasti, o državi koju imamo i jednostavno ne mogu da razumem to tužakanje upravo kod onih koji su nas 1999. godine bombardovali i koji danas sve što rade, rade da bi opravdali tu agresiju na Srbiju. Znate na šta mi to liči? To mi liči na ono kada neko ima 5 deteta i ode kod komšije koji ne može očima da ga vidi i ogovara 2 deteta. Znači, to je takva situacija. Srbiji je potrebna politička stabilnost kako bi nastavili ekonomski razvoj, kako bi i dalje bili lider u privlačenju stranih investicija, kako bi završili započete projekte i kako bi otpočele nove, od kojih je svakako EKSPO 2027 najvažniji. Mi smo u prošloj godini, u zadnjem kvartalu, imali privredni rast od 3,8%, u čitavoj godini oko 2,5%. Predviđa se i prognoze su za ove godine da će privredni rast biti 3,5%. BDP je bio 69,5 milijardi evra, a direktne strane investicije su bile 4,5 milijardi evra. Da bi se to nastavilo, da bi napravili taj kontinuitet u privrednom, ekonomskom razvoju, u podizanju životnog standarda građana, potrebno je i to treće, a to je odgovorna politika na svim nivoima i to je treći važan razlog zbog koga ćemo glasati kako ćemo glasati. Srbiji danas nisu potrebni razni politički eksperimenti, razne parapolitike, već odgovorna politika svuda i na svim nivoima. Na poslednjim izborima jedna grupa ljudi je ponudila građanima Srbije jednu, rekao bih blago, čudnu politiku, a ja sam je nazvao politikom trećeg oka. Znate, kada neko priča da je zemlja ravna ploča, kada neko priča da postoje vremenske i prostorne kapije, da ljudi koji imaju plave i zelene oči su vanzemaljci, pritom direktno uvredivši tu mene. Pazite, ja, Jagodinac, Pomoravac, kome su i otac i deda i pradeda i čukundeda i svi ostali živeli vekovima u Poljniku kod Trstenika, ja vanzemaljac. Znate, to su ljudi koji su u vreme najjače pandemije korona virusa u Milanu i Lombardiji pozivali građane Srbije da idu na šoping u Milano. Znate, to je neodgovorna politika. To je dovelo do toga da se danas deca manje vakcinišu i evo, pojavile su se male boginje, bolest koja je gotovo bila iskorenjena u Srbiji. Srbija takve vrste neodgovornosti ne može da toleriše i trpi više. Takva neodgovornost dovela je do toga da ponavljamo izbore u Beogradu. Znate, kada kažu nećemo ulaziti u vlast jer ćemo na sledećim izborima dobiti duplo više glasova. Stvarno? Znači li to da je lični interes stavljen ispred opštih interesa, ispred interesa građana Beograda i građana Srbije? To znači zaustavićemo sve narednih 6 meseci samo kako bismo mi dobili duplo više glasova. Ali nisu oni najneodgovorniji. Oni o kojima sam pričao maločas su još neodgovorniji. Oni su neodgovorni jer rade za interese 2 tajkuna, jednog vlasnika medija i jednog koji je bio vlasnik medijskog prostora u Srbiji. Zarad zaštite ličnog kapitala njima nije strano da zastupaju interese drugih i da rade protivno interesima države Srbije. To je posebno do sada neviđen nivo neodgovornosti. Zato na predstojećim beogradskim izborima i na izborima na više od 80 gradova i opština u Srbiji mora se uspostaviti jedna odgovorna politika, politika na korist građana. Uostalom, o tome je još 2004. godine pričao Dragan Marković Palma kada je rekao da je osnovni zadatak svake lokalne samouprave da obezbede bolje uslove za život svakog građanina. Rezultate takve politike možemo videti i u Jagodini i na mnogim drugim mestima. Pokret za državu i narod će tu odgovornu politiku sprovoditi u svakom gradu širom Srbije. A ovaj skupštinski saziv sada ima skoro dvotrećinsku većinu. I tu činjenicu mora iskoristiti da poboljša
ugled parlamenta i narodnih poslanika, da uči na ranijim greškama, da bira prave ljude i vodi jednu balansiranu politiku i donosi zakone i akte isključivo u korist građana Republike Srbije i da se rukovodimo maksimom da onaj koji pravi zakon mora taj zakon prvi i poštovati. Hvala.